Kraš Čaje Nikolutić. Ćao. Dobro jutro, dragi ljudi. Evo nas u kuhinji, danas radimo... Šta će to biti? Ne radimo slan, već slatko jelo. Brzo i fino. Da vidim. Evo ovako. Za današnji recept nam je potrebno čaj Nikolutići, mlijeko, margarin, marmelada, kokos i to je to. Aha, dobro. I ništa, ovo sam imala, da, to sam već imala resto pa sam istresla, će mi trebati još. Znači, to je to. Ništa nam drugo sastojak ne treba. E sad, da vidimo. E, sad ćeš da vidiš. I ti ovo stvarno nisi nikad jeo, nisam. Ne mogu da vjerujem. Nisam života. Jo, koliko ima u ovoj vreci, Bože dragi. Baš ima puno. Možda neću vrecu ni napraviti. Ja ne znam, Albert, je li ima ikod ovo nije probu? Ma nisam ja. Probat ćeš danas ako nisi. A vidi, interesantno, nijedan nije zdrobi tu kes. Ja baš su neki kvalitetni, jel de? Super si. To mi je interesantno, da nijedan nije zdrobi. Mogu je nja jesti ovako, većaj Nikolutiće. Baš su li... Ko bi rekao? Ko bi rekao? Ko bi rekao? Nego da vidimo. E, ajmo sada. Joj, otkad ja ovo nisam jela. Bož. Čekaj, znači mažeš jedan sa margarinom, jedan mažeš sa marmeladom, tako jel? Tako je. Jel može i maslac isto? Bolje margarin. Lakše se maže, jel? Bolje margarin, nije to bolje, za ovo je bolje, ali može ići Nutella, ko šta voli, ali evo ja na primjer volim vako. Ja sam vako je prije radila, kakva Nutella, pa nije prije ni bilo Nutella, da ja radim kako je se radilo. E, tako. Prvo ću namazat par sa ovim, znaš, da ne miješam. Možeš ti pobrati koliko imaš, pa. E, moj Alberte. I šta ako danas prekršiš dijetu? Ja ću probat samo jedan. A probat ćeš? Hoću jedan. Jedan ću probat. Ne može jedan na škot. Ne bojš ti jednog. A problem je što mi jedemo svi ko ne spašeni. A ovo ti je, na primjer, bolje je sutra prekostra jest. Naš. Ne mogu ja čekaj do prekostra. Upa, malo ono... Omekani. Ne može to, ne, omekan će ona. Mm-hmm. Budi ti bez brige. Tako veliš. Ajde, uče je postanog vaše kupsa. Samo, brate, sporati to rabota. No, tu mazuckanja. O, po mazuckanja, pa ne možeš ti ništa u minutu mazuckanja. Ja sam mislio, to je nešto umočiš, ismočiš, tamo, vamo. I umakat ćeš, Alberte. Ne, ali ja sam mislio da to ide malo drugačije. Če namazat par, pa će sastadiš kako izgleda kad ja to... Neka, neka, tam ti je i dreda, nemojte negdje žurti, hoću mi ja da vidimo to sve, ovaj... A, znači, tako... Ja volim ovako kad je malo, ja, ono, podebljan fil. Ovi su ljudi, ovaj, čajni, ovi kolučići, dobro su nešto, ne znam sad koliko sam platio, ali nešto su dobro skupi u turskoj radnji. Stvarno? Dobro skup keks, ne znam sad koliko, ali... Znam da je nešto baš skrašovi, bilo... Skrašovi, Albert, inače skrašovi proizvodi poskup. Sa te pare sam mogu kupiti najbolji njemački keks koji ima na tržištu. Baš je ono... Domać je domać. Ali dok to je internacionalni proizvod, stranjski i onda... Nego ovako, evo sad jedan dio smo namazali s marmeladom, jedan s margarinom i on svak sastaje. S tim da Mirjana ima još pola vrećice ovdje, još ćemo jednom... Pa vidit će, hoće ja to sve, pa ja mislim da hoće, pa još će Mira, Albert, ajde nema veze, ako ne idemo, mi jede on. On nije na dijet. I onda ga tako moraš ožbukat, a? Nije si, no ožbukat, već namazat. Bravo. Vidiš. I sad ti to dođe nešto ko onaj, kak se zove, motokeks, jel? Pa eto, ti ga nazov kako god doći. Jel si tu unutra još ta fila?
Što je cviletin unutra i unutra? Ne znam. Ja znam da su bili ovi oni kolačići kad sam bio mala, no ako neki cvijet pa unutra pekmez, pa prvo poližeš taj pekmez, pa onda jedeš kolač. Kak je to? Kak je to? Kako ne znaš, ovako bude nešto kod cvijeta, unutra ovako kod pekmez. Znaš, oni suvi kolačići. Pa prvo uzmeš ovako po onaj, onaj ovako pekmez i onda pojedeš taj kolačić. Pa znaš da djeca jedu neki da keksima s čokoladom, ono ližu čokolad, pa onda jedu ono. E pa ja, pa pametna djeca znaju djeca kak treba. Evo vidite ljudi, znači sad je to potrebno ovako sastaviti. E sad ako vi imate volju za nekim drugim filmom, znači da ne bude ovakav, vi sebi... Meni je ovaj najbolji, eto. Šta si ti još rekla, Nutella kao moguće? Moš, zašto ne, pa moraš šta god hoćeš. A? Može Nutella, može neka krema. Vidiš ti ovo. Ti možeš napraviti neku krem, pa filovat kremu. Ja sada sam u najboljoj formi, ja mogu kvaki 36 pojesti. Pa što je ovo, jedan keks, jedan salogaj? Ba ništa. Nije to sad nešto... Uz kavu, u tacnu pojest, ništa, to sad nije toliko specijalno. U 16 smo, Albert. Ne, da mi vidimo kako ti to... Eto, naravno. Tomam će napraviti i onu kesu, pa što... Mislim, ovu... Ja, ja. Pa nema, ovo je tebi izgleda sad puno, ali nije to puno, vidiš ti dok se to sastavi, nemaš ti tu šta. Pa rekla sam ja tebi. Tu sastavila dva s pekmesom. Pa nisi šalica, ja izgledam. Sad kimlo. Neću, čuj, pojedi ovo pola, pa neću ja to, ja hoću ovako, pa. Pa ne, već se pojedi ovo lijepo, ono neću, i bez toga. Hvala, pojedi ti, majka, slobodna. Ja sam te, brat, ti pojedi. Ne, rada sam ja tebe, ajde. Znam da jesi, ali... Sam pojedi. Nije potrebno. I šta kajte, ljudi, bit će to interesantno nešto, a? Brzo i fino. Čajni kolutići. Super, super, super. Ajmo. Bume, fina. Mi mirišu oni, na, šta je? Pa mirišu. Ja inače volim ove čajniku, ali nisam ovo jela, pa... Dobri 30 godina. Ja nisam nikad, evo. Ja ne znam ni da sam probao ovako same ove čajne kolučak, a malo tako mazane. Dobro, ovo ti stvarno nije bilo primamljivo nikad ni da kupiš ove čajne kolučak. Dobro, pravo kajem da i nije. Ono, nije ti to sad... Kupio sam ti, imaš još jednu kesu, pa tako kad ti padne na pamet. Dobro, to ćemo tam poslati. Nešto, ne mora to biti, možda nešto drugačije. Ja, narode, zvonio mi telefon pa smo morali malo prekinuti. Ti meni uteče. Ja napravim posla koliko hoćeš dok ste došli. Ha? Hrgaješ? Ja vidite, narode, kako to ide. Ja namjerno stavim ovako malo više ovoga fila, zato što volim. A ako ne voli, ja volim što god jedem, nako da je malo ono... Saftal. Da, ja. A je, stvarno. Ide mi reci sad kad se on namažu ovako, svi to smo sad skontali kako ide i šta onda se radi? E, onda se ugrije mlijeko, znači da bude toplo. Ja? Da bude toplo, stavlja se u mlijeko i onda se stavlja u kokos i to je to. I to je to. To je to. To je to. Jeste moja obrza. Ti kad ti pravila one breskvice? Jesam, one spore, ali volim jesti. Voliš jesti. A ja i ne volim jesti. Naprimjer, u Ivane mater ih pravi jako dobro. I budu i uredne i lijepe i sve. Ali ja nešto nisam ljubitelj, eto, ne znam. Ne voliš. Toga nisam, eto. Mogu sve drugo, ali to mi nešto ono... Ona crvena boja mi nešto ne sviđa se. Mislim, mogu jesti da se razumijemo, ali sad... 25 plus 8, 7, minus 12, plus 5. Dede. Broj, broj. Bravo, bravissimo. Tako ti je to. Znaš šta je sad ovo? Ovo sad bilo ovako dobro. Ovaj margarin ovako umočit ovako neku, kako da kažem, našu mljevenu čokoladu ovako umočit, pa onda u pekmes. Mljevenu čokoladu. Kontaš? Ma dobro i ovo, vidit ćeš, dobro spoji kombinacija margarine i marmolade. Isi skontala ful kako pija to? Nisam. Nis? A, teško je baš skonta tvoj ful, ali ajde. Ali bude to fino. Morat ćemo ljudi isprobat. Još ovaj margarinom i onda idem ove marmeladom. Pa vidit ćeš ako treba. A ljudi vidite i to kako to ide. Prebrojala se, ne treba. E tako. Bravo, divno. Divno si to zgotivila. Jest. I kad budemo popodne pil kao, ili ćeš ti odmah isprobati da možeš... I ja ću isprobati pred kamerom jedan. Ti ćeš isprobati pred kamercom. Čisto radi snimka.
A ti to moraš? Pa moram, to je u opisu posla. Kažem narodu, evo narode, vidite šta ima. Ali evo sad, na primjer, kad je Božić, ako mene pitate, meni najveću čar imaju ovako suhi kolače, ono što pravi neko one šape i one... Meni najprije imalo kad ljudi nisi imali toliko novaca kad sam moral kod kuće rad. Znaš, ne razumiješ šta ti govorim? Da, da. Onako uzeti ono, tipa one šapci i tak te neke domaće. E, to mi je onako najinteresantnije. Zato što je prije Božić imao čar. Kuće na 5 dana mirisala na Božić. Neće, no, sad ni za ovaj dolazeće Božić, još će on biti jako malo, možda tak, tek onaj tamo. Šta pa neće za ovaj, pa još će ti... Ne, još će, ali neće znat pravcu. Mislio sam da skupa malo ovako pravimo. Razumiješ? A neće. Neće, on to još znat, on još malo. E, sad šteta što Noa nema zubi. Noa, vidi, da imaš zube, gledaj šta mogu pa sad. Pa lijepo, kad omekani, znaš. Nema, Noa, još zubi je, Miša. Nema zube. Dok nadođu zubi, pa će onda moći. I sad opet, znači, sastavljanje narod. Evo, ovako, moraš ga sastaviti. Ožbuka. I svaki put kad ovo mažeš, ovako poližeš prst, a bolje uvati. A nije, što to se šalim. To je malo moja šega. To nije narode, ali ovako treba sastaviti, jel? Negdje sam gledao neku babu, da li na Facebooku, nemam pojma, baba isprobao fil i sve, baba ovako proba, stavi usap, baba ovako trice opet uz dijel, pa... Ajmo. A, mene rekao... Ma to je samo možda ili, napraviti. Ili neko babu podgovorio da malo izvodi. Ma da, pa neće niko šta ti. To je neko morao babu podgovoriti, malo pravi šegu za Facebook, nemam pojma. Nije mi je niko, Alberte. Ja da sam to rekao svoje baba, da je tako da snima reklajnica, prav budala. Evo vidiš da s dva pekme stavila, ovdje jesi životan. Evo vidi, stvarno jesam. Evo vidiš. Dobro smo pomenu. Čini mi se čak da si ovdje, ali nema veze, nemoj ga dirat. Nema to nikakve veze. Ja da su svoje babi rekao, ona bi rekla, neci prava budala. Pa dobro, i dobro bi rekla žena. Ona bi se napravila budala ni zašto na svijetu. Obrte. Taman će ti lijepo sve stati ovdje. Točno ova jedna vreca vidi, jel de? Ja mislim da će ovo većinski Miro sve pojesti. Pa ja ću jedan uzeti Ivana, pa možda Ivana i koji više, ali... Može, ona i više nije to. Ona voli ovo, samo eto ona se čuva, a Ivana poprilično voli ovakve stvari. Ja, ona je cebra sporijetu i truskao, na primjer, 1, 2 i to je to. Ja ti nisam taka, ja kuzmem, evo, stala dva s margarinom. Ne, pa sam na jedan saviš malo ovdje, još malo pekmeza i spojiš, šta? Razumiješ? Ma ja, dobro sreko. Nećemo ništa biti, samo malo, evo... Tu, no eto, tako, vidiš. Jop. Sam ga malo malteršim, kak ti ono rekao? Malo ga malterši, eto, vidiš. Ej, oj, super. Još i bolje, sad gledaj. Čak, došao malo i... Još malo. Sad će ovo lijepo oprat, ugrijat mlijeko. I onda idemo dalje. Tako je. E, kao što vidite, ljudi, sad smo ovdje prešli, međutim, ja vidim ovdje neku šerpicu, Nerijana, da evo, vidimo sad ćemo mlijeko. Ajmo malo... Čekaj. To je ona bilo, šta te muči? Eto, sino to. Ne molim te, otvori mi ovo mlijeko. E, i ti ga jednom rukom, ako mi sam ispršeš tu da. E, morat ćemo. E, tako, ajde. Dobro je. Aj, pa ne, znaš kako ono prsne, pa mi ode svugdje. E, super. Nego, idemo, narode. Koliko sad toga? Pa evo, pola šerpice će. Ma ja, nek ne bude nek napaš. A ne volim kad ga stavim da ga... Evo, ovako ću. Jel ovo ovdje što sam stavila, to je malo. Znači još jedan kokosić. Tako je. Evo ljudi kokosića. E sad ćemo vidjeti. Jel postoji kakva mogućnost... Ja mislim da bi ovo utrali ovu sat, a ovdje kokos tako da lijepo vidimo kad valjaš, znaš. Kako misliš? I dvako zlato. Ovdje ovo, a ovdje kokos. A može. I onda mi možemo lijepo tebe vidjeti kako. Naravno, može, to ne bi moglo. Evo, a što ne bi moglo? Da, vidimo.
Evo ga. I sad, ovu stavljamo ovako u mlijeko. Dobro. Znači, sam staviš. Evo ga. Evo ga. Znači, kratko mlijeko, ljudi. Ja, moraš ga staviti u mlijeko, ne možeš, znaš, yes. Neko ono malo se i... Jel ono se mora nakvasiti? Kratko mlijeko i onda u kokos. Jest. I to je meni toliko dobro. Ajde, ako ispane kakvi herlavi da ga pojedi. Evo vidite, narode. Kako herlavi, drage, Alberte. Ben, moja mater što je pravila, pa ne mere biti herlavo da... Da je slatko, a ispalo slano, ja ne bi rekla da je herlav. O, moj Bože moj. Evo, narode, vidite, znači, idemo u kokosić. Eto ga. Ja kažem, on je čak sutra, jer on treba, ja na primjer sad njega ovako kad napravim. Ja njega priručim i stavim u plastiku sa poklopcom, znaš. I ostaje. I on na umekani, ono, ajoj, pa to bude ko duša lijepo. Ušto mirše kokos. Voliš ti kokos? Ja kad odem u trgovinu, ako vidim čokoladu neku od kokosa, ja... Ali nije ti to si na umekanu? Nema veze, generalna proba. To mora umekanta da bi... Ali dobro. Jel dobro? Be. A joj, jesi ti mene iznenadio kad si ti rekao da ti to nikad nisi probao. Napravite to, dječice, ljudi, dobro? Baš je dobro. I ovo stvarno možete, evo, dok kuhate ručak, možete napraviti ovo. Pa nije to tolika ni sezancija. A mi smo juče jeli kupus, imamo i danas, nećemo danas kuhat ručak, jer nama je toliko ostalo da imamo tamam danas za ručka. Fino. I onda, evo imamo desert i... Dobro je. Ja vidimo. Nemojte, pazite, samo nemojte previše ugrijat mlijeko. Da, mlijeko mora biti, ajme reći, onako mlako. Čak eto. Ako vam nije bilo u frižderu, možda ne morate ništa ni grijat, eto, ne znam. Treba mrvcu, mora malo biti. Jer mora ovaj keks malo mislim, da... Mislim, kad bi ja sad uzeo onu neku, onu našu vrećicu što sipaju oni... Pa ovako tu nešto ješ unutra na filu. A može to izvocati, čim god doći to može sarati sa nekom kremom. I ovako unutra turimo jedno tofife bombonu. To možete stvarno, nemaš čim ovo, nemaš. Šta imate u kući? To nema čime ćeš, znači šta imaš u kući s tim možeš raditi. Gledajte ljudi, to vam ide tako. Televisa presenta. Joj, Miro ovo voli. On je rekao da se on ovo me raduje. On ovo baš voli jest. Mirko. Mirko voli takve stvari. Koliko li je to sati, ljudi moji? Sad ću vam reći trenutno. Trenutno vam je 9:38. 9:38, bome ljudi, a? Mama, pa i nema puno. Alberte. Sad je nama mama vrijeme za drugu kavu. Mogu ja tebi reći da će to biti dobro? Posle ću ja to priručiti i stavit ću uzdjelu sa poklopcom. Naš. I onda... On... Pusti ovako, naš, da, prvo nek se ovako osuši, naš, da se neće potpart u uzdjelu sa poklopcom, naš. Ja bih pustio ovako, nek se osuši, naš, prvo. Šta si ima osušiti? Pa ljubav i sad si stavila u makalom mlijeku. Pa sine, to je dovoljno sat vremena. Ja, ali malo nek prosuši, ja. Pa onda... To je dovoljno sat vremena i to može ići uzdjeli poklopiš i... Čajni kolutići kraš. Ja sam ih ljudi ovdje kupio u Turskoj radnja, vjerujem da ima i kod Rusa i tako negdje. Imaju i Kauflandu. Kaže ja. Ivana da je vidjela u Kauflandu. Noš, kad si ti nazvao i tražio, ona ti je čak rekla gdje ima, gdje stoje u Kauflandu. Ja sam tražio, u Kauflandu nisam našao. E sad, ili vi to bolje znate već ja, ili... Čak ima i na njemačkom čajniku luć, da se ono... Ja nisam vidio životam, ja sam gledao, ne bi to na kojem jeziku piše, ja nisam vidio. Ja sam sam našao ovdje. Ima, ima. Ne znam sad kako i šta, ali ja... Zašto se nešto od ovih kolutića može napraviti? Ma dobra, ajde ljudi, šta malo,
Lijepo je jednostavno nešto se kaže. Ma, znaš, vidi, ja kad nešto pravim jest, za mene mora biti ukusno, jestivo i brzo. Pa to je. Eto, to je za mene i da ne ostane sad čovjek da pravi jedan kolač, da ne ostane na njem 5 sati, onda... I tararara, tararara. Ljudi, evo ja ću ovako probati s više kuteva da vi to vidite. Pa mogu vam reći da je zanimljiva stvar. Evo. To je nešto onako, kako da kajem, jeftino, brzo, jednostavno. Ukusno. Znam svako napraviti. Ma, ne, mislim, hoću da kajem. Nije sad ono da ti pol dana da moraš miješati neke filove. Nema bolji za mene recepata već kad ti neko kaže ide na šulja, na filčan i to... Ljudi, sam se držite takve recepte. Ja. A ovo je jedan od tih. Bome ljudi, evo, to je to. Fino, lijepo. Da. Mi ćemo sad ići vamo malo degustacije. To vama hvala na gledanju. Mirjana, tebi hvala na kuhanju. Ljudi moji, hvala što provedošte jutro sa mnom. Evo, ko nije isprobao, isprobajte brzo, jeftino, ukusno. Eto. I ko se nije pretplatio, pretplate se. Cuki raje. Ćao, čao ljudi. Ćao ljudi.